Petak 20. juna sekretar mesne zajednice Srbislav Knežević primio je u svoju kancelariju 21-godišnjeg Bojana Kneževića koji je ostvario sjajan rezultat na evropskom takmičenju u bodybuildingu. U ime lokalne samouprave mesne zajednice Nova Pazova i opštine Stara Pazova želim i zvanično da čestitam našem mladom sugrađaninu Bojanu Kneževiću na ostvarenom uspehu na ovom značajnom evropskom takmičenju. Veliko nam je zadovoljstvo što je on ostvario taj rezultat i što je lokalna samouprava pomogla Bojanu da učestvuje na tom takmičenju i nadamo se i očekujemo da će Bojan i dalje postizati ovakve još bolje rezultate koji su jedni od najznačajnijih sportskih dostignuća koji su naši mladi sportisti iz našeg mesta ostvarili, a mi ćemo se truditi da mu u tom daljem radu pomognemo što više možemo. Bojane, sve čestitke, sjajan rezultat i velika prekretnica u tvojoj karijeri. Koliko si očekivao uopšte ovakav uspeh i koliko znači ovaj pehar u tvojoj karijeri? Da li sam očekivao? I nisam baš, ali očekivao sam među prvi pet, ali bio sam treći i jako sam zadovoljan sa ovim uspehom. Možete nam reći nešto više o samom takmičenju u organizaciji? Organizacija je bila jako dobra. Mi smo stigli dan ranije, smešteni smo u hotel, imali smo ručak, ali ručak bodybuilderi, mi smo bili na dijeti tad. Ima faza punjenja i ne možemo da jedemo sve što nam oni daju, tako da smo to ostavili kao lunch obrok za posle takmičenja. Kako uopšte izgleda taj dan ili dva pred samo takmičenje? Pa dan pre takmičenja izgleda tako što se ne unosi se tečnost uopšte, jede se samo slatko, to je faza punjenja. Da bi napunili rezerve, te glikogenske rezerve mišića. Koliko je potrebno truda i rada da bi se ostvario uspeh kao što si ti ostvario, treće mesto u Evropi, tako? Pa da, treće mesto u Evropi. Potrebno je dosta vremena, dosta velika odricanja, ne može se preko noći odmah doći do toga. Kakvi su svoji dalji planovi? Moji dalji planovi su sad u oktobru ima Mr. Universe Italija, ima Jagodina Open i Pančevo, ja mislim, tu ću da idem na ta takmičenja. Da li uopšte neko sponzoriše tvoj rad? Pa imao sam podršku mog sponzora Big Iron Muscle, koji je sponsor Srbije IBF federacije. Oni mi sponzoriše suplementaciju, kojom bi se ovom prilikom zahvalio. Zahvalio bi se restoranu Krčma Mihajlović. Oni su mi pomogli u toku spremanja za adekvatne obroke. I opštini bi se zahvalio. Opština mi je izašla u susret sa novčanim sredstvima za odlazak u Menton u Francusku.